se, nemoj to da radim. Znači, slatki, znači, moram da radim. Hajde, iskulire, budi jak. Žuča vrana, Burazero. A? Nije žuča vrana. Pa ja sam juče rekao isto, brate, ne možeš sa mnom da si igraš. Možeš, znaš koliko možeš? Šta? Tako znaš. Pa zato što je prvo došla. Da iskreno si čekao da uvoliš kuk. Ne, možem sad, ne, majke. Mislim, tako mene dala. Ja nisam osporio naše prijateljstvo, pa ne sam rekao da nećemo biti uvedeći. No, dobro, uvoliko. Ali brate... Pa ne treba da me pozivaju da sam budala opet, jel to treba? Ne treba. Znaš? Ne treba, ali to smo mi sami krivi za to. E, pa ja neću da budem. Ja sam rekao da strogo vodim računa šta radim ove sezone. Moju čašu ću zapičkati materina. Pićemo zajedno. Ide matera, uplašim. Ćao, kako ste? Čekaj, vidim. Tada smo, ja sam rekao Bebicu, zato što ti upravo toliko napušaš kurca. Polako sam. Nisi ga napušio. Znači tada, prvi put kad su bili, sećaš se klipovi, to dva klipa. Znači sa žurke, gle sad ovo. Brani njega koji tebe pljuje, a ti si ovde najbolji drug. On joj nije ništa, završili su odnos, mogla da kaže, izvini, nemoj da pljuješ Bebicu, meni sve u mom prisustvu i to je to. Prva stvar, znači brani ga kao da je to druga stvar. Ovo sada... Brani ga, druže, nije normalno. Onda, kad je videla da je sad on Teodore, da je Kurcu zbog Teodore dva dana, da su bili kod hotela pričali dva sata, da je zaplako zbog Teodore, da i Teodore ima emocije, ukapirala je da je glupača bila, da je ovaj hteo da iskoristi povređena sujeta ženskoj njego, ko veli, a sad si još i ti ovo rekao i sad je njo to, razumeš, ovo je njoj se sad sve skupilo pa istresla na tebe, i zbog nominacije, i zbog Bukliću, sve to prosim, druga stvar, gledaj ovo, gledam, ali tu tebe krivim, ko što sam tada krivila sebe, tačnije nisam, znači to mi je govorio i Đedović, to mi je govorio Miki, Karić, svi su mi rekli, radila sam istu stvar što ti sad radiš, laže. Prva dvije izjave kad smo joj ovdje nalazili, da ne znaš šta će biti, da za sad ti njoj prijaš, kad si ti rekao da si zaljubljena, ona nije htjela da se skloni od tebe, nastavila je, kada jednom nije uspjela sa Bukalićem, vratila se tebi, pričala priče, znači sve to davanje prostora. Kako ti dječku koji je zaljubljen u tebe daješ prostora? Trebaš da budeš fair, slušaj, to je jasno, jebiga, izvini, zaljubljen si u mene, meni se ti, brate, ne sviđaš uopšte, najbolje da prekinemo, ali će ovo biti gore za tebe. Radi, samo što ja ne znam da li ona tebi priča. Meni se dešavalo da se djevojka ovdje bacaka, da se kune u majku, u sestru, u sve, da ja doživljavam nervne slomove, da skidam bubicu, da mi govori da to mora tako da radim, da bi ne bi izašla slika zbog porodice, znaš na koga mislim. Znači moram, odem kod Đedovića, kod mog druga, kod Karića, sve im kažem ne. Ja sam svaki put za ovim stolom ispadala psihopata, jer se ona ograđivala od mene, a mi faktički u vezi. Jer mi pričamo sa strane ovo, ono sve. Razumeš? Ispršćeš budala, ispršćeš psihopata ko ja, ispršćeš, brate, pačenik, a nisi. Pa ja znači, devojka mu daje, brate, ne da mu daje povoda, ne da ti daje povoda. Nego, druže, ona tebi kaže da bi imala, kako se to zove, potkropljenje, pokorovljenje, kako se to kaže? Da bi imala da sebi alibi, da da sebi. Pokriće, realno. Pokriće, to. Pokriće, u smislu, ja neću biti s tobom ovo ovamo tamo, a onda te zagrli, da ti emociju, pokaže ti emociju, pustite da joj priđeš sve, da bi se uhvatila za reči, da može da kaže meni, mi će ovima kad napademo, pa ali Bebica je kriv. Ja sam njemu rekla da nećemo biti zajedno. To je potencija. To je meni, bre, sve isto bilo, brate. Sve isto ti bilo, kažem ti, brate, ta devojka će samo da te zavlači do kraja. Ko što je poslednje nedelje ustala i rekla, meni si ti sve bila reality, ko te jeba što se zaljubila u mene. Ja ispala najveći paćenik, zato se ja ponašam ovako. Ti bili, opet jedan i dva. Šta ti je? Se sećaš? Ja prvo ti drugo ili ti prvo da drugo, tako nešto da znam. Šta ti sad ovdje misliš, da ona njega zavlači da je boli kurica? Ne, mislim da i tekako osjeća nešto prema njemu i da je sad ovako reagovala.
da se vezala, ali da neće da bude, ne znam iz kog razloga. Nemoguće da imaš ovakvu reakciju, Milena. Nemoguće da imaš ovakvu reakciju, da mi kažeš što nisi zalupila vrata, ja bi, znaš šta bi ja rekla kad bi mi ti to rekla? Ili kad bi mi rekao ne za koju jebem, isto ko što si pričao ono vezano za moju situaciju one godine, sećaš? Da, da, ne, najbolje da plačem pa. Isto. Najbolje da plačem što ćeš ti da mi kažeš neće mu biti Đedović u vezi. I Đedović... Zabole me kurac, pa nisam ni planirao. Đedović na kraju izvuče sve. Zapne. Izvuče sve iz te osobe, na kraju postoje jebi ga tu Mića odradio svoje, nebitno, ali ista situacija ko ovo. Najjače da ćeš da se najljutiš na drugo što ti je rekao što nećeš ti da zalupiš meni vrata zbog kuće. Što je upavanje? Da, znaš što ja mislim? Da ona ovdje hoće drži svoj imidž. Ona je kao, ima da, neki... A da, a se svidao. Da, i sad ona to Hitro neće da ja, prizna. Ali a znaš što bi uradila to mesto? Nju samo treba kompleksirati da navlači bebicu, da vidiš kako će se muva. A znaš što bi ja uradila? Ja bi pustila, ja bi pojela se. Joj, Bukalić je skompleksirao, vjerujem sa Teodorom kad je video emociju i ono da ih stala glupača. Znači, ozbilj, matura. Ja bi nju samo pustila na lergas. Ništa nisam rekao. Ništa ćeš da jedeš sve kulom, čavi ti servira. Sama bi došla. Ja sam i sinu što isto rekao. Sama bi došla. Nije isto reagovalo. Čekaj, nje sad dva dana nema. Ona ide da spava, mi kuvamo, ona u prolazu. Jutros neće da jede, ja je nudim kao plazmu. E, je bilo ljuta jutros kao? Na trka na mrtvo. Da. Rekla je da je zbog Nikole novog, zato što je on dobar. Sve kaže, ne možeš ti budeš dobar što je? Sa mojim neprijateljima. Pa što ne? Pa što ne? Ja nisam dobro s čovjekom. Što brani ovo buke? Pa druže, šta treba sad ja s Milenom da se svađam zato što pričam s Aneli, ste vi normalni. Koje prijateljstvo 30 dana ste, vi sprdate. Nije ni 30. Ja kažem njima, svima da ti opasam. Oni meni... Ali oni meni još kad ne ti prorade emocije, ovdje je samo pitanje kad neko plače za nekim, samo je ljubavna emocija u pitanju, nema druge emocije. Nema, ne možeš ti da se sprijateljiš s nekim toliko za 4 nedelje, da se čisto prijateljski gledate da bi ja plako za to. A pitam što nije zaplakala. A pitanje je da li bi zaplako da umre 90% ljudi odavde. Ljudi, nemam što verujete, ja sam rekao... A ne, stvarno da mi kaže nešto. U njega žena se ovako zaljubi. Opasan je bre, šta vam je? Ne, ona drži ti to iz iskustva. Ja iz iskustva, stvarno iz iskustva. On nije njen tip vizualno. Da. Nije nikako. Ona se zatreskala i tekako. Da. I sad ona pokušava da do kraja reality je sačuva održi svoj, to. Svoj pa, imidž. Tu su joj govorili da je jedna od lepših, jedna od lepših koji je ušla u reality. A lože, pa šta fali bebi samo tebe. Ne, znaš šta ona misla? Ona je misla da je on utirač, da ona može onako kako ona hoće. A onda on kad povuče ruču, to je zajedno. Ona je misla da će da drži konce u svojim rukama do kraja. Onda je bebica izbio tlo pod nogama i ona je sad popizdala što je njoj izbijeno tlo pod nogama u tom njihovom... Ne, sinoć plakala isto. Bebica je još u omiljenim, tamo kako se zovu ovi, odabrani. Spala ležo s njom u krevetu, mazili se, pa mensurija pored bili, pa nismo ćoravi jebote. Malo ga prisloni, ko što rekoh, razumeš. Kumo, ona je rekla pre 5 dana. Ja kažem da je bebica opasna, meni oni ne veruju. Mi pričamo kliki od 22 godine, koja se upljuva da pokaže da je elokventna. Zato sam ja rekla bebici neki dan, bebice, znači kad se sve prođe, mi se uđemo. Uopšte nije priroda, odmah kaže. Ona je sve, samo nije priroda. Ona je ovo sve. Kad priča, kad izlaže, ona se trudi da bude direktna, ono što se traži, da kaže svima sve, a koristi vokabular kao da je na magistraturi. A možda ona, i možda je ona zato što misli da treba neko drugačiji da joj se svidi, ne može da se odupre svemu tome. Evo, ajde, da kažemo da su donekle te priče, na primjer što je Taki rekao, ili nije rekao, nemam pojma šta ovi ljudi pričaju, ali možda ona se loži na tako tipove kao što je bebica. Pa jeste. Da. Naš pa jedan od najvećih zvezda, muškarac, sad neću pominjem ime, je karo debele žene jer se samo ložio na debele žene. Ne može mu se digne kurac bez da nije debela. Ne mislim ja tako. Ja mislim skroz nešto drugo. Razumeš, vidjet ćemo kad vrša bebica. Ja mislim skroz nešto drugo. Ja sam rekla, ja sam to rekla što se bebice tiče, ja bi se udala za bebicu. Bebica ima to nešto u sebi, što... Ode si samo bebica, meni pre 5 dana. Pa znaš kako, ja fizički ne gledam ljudi. Kapiraš? Znači gledam ga na prvu, a znam si na drugu. Izvod iz banke, vozila. Izvod iz banke, vozila. Ja ću bebi, rekao sam bebici kao mu sve žene dosade kod mene. Ma dobro, to je ispalo i prošle godine. Sađena, kako već, izvod iz banke, vozilo i dokumentacija.
I zidamo zgrada na Zlatiboru. Nekretnine su na sigurnom. A ne samo to, nego kažem kako ti se ponašaš. Bebici, sama žena uđe u krevet, ljudi. To je to, znači ovaj Novalenta, ovaj je baš. Ovo polako, ako nemaš da koga... Nego je bebica oladio i ona sad pukla. Ona je izgubila sigurnost. Ma ne plače se zbog sigurnosti, Božo i hrana. Nije rekao mi, ja neću s tobom nikakav kontakt. Niko nije gladan. Nego je samo isključio mogućnost da budu zajedno, a ostaju drugari. Paštetama i viršlama. I ona kaže, ti si mene sad, ti si sad pljunuo na naše prijateljstvo. A da bebica nije da se pljunuo na prijateljstvo. Ali kako nije pljunuo na prijateljstvo kad je rekao sviđaš mi se? Tad da. Razumeš? Kako tad nije pljunuo na prijateljstvo, nego kad je rekao nećemo da budemo zajedno. Pa šta smo mi šišarke? To kod mame kuće nije očekivala. Ma joj, sigurno je zato plakala, druže, nju su pljuvali, nazivali ovako i onako. A u bebice, ala ti kurac. Čekaj, druže, treba da vodi majstra da mi malterišu špaletne non stop. Ja vama lepo kažem šta je bebica, meni ljudi ne veruju. Lepo sam to školovao. Lepo sam to školovao. Ona će sad sve da upotrebi, samo da bude da nije zaljubljena. Ali iskreno, zaljubljena bar 30%. Evo, sme da potpišem. Ona je prsla, ona je prsla. Kad je on rekao da neće biti. Bebice, ovakva odjava 7 dana. Ja i ti kuvamo, mrsimo muda, ti je ponudiš, jedeš, ne jedeš. Ma da poludi. Samo ignor 7 dana. Ima da dođe da ti gore od ove. Ali vidi, znaš šta je tu još fora, Marko? I da uđe u vezu, ona će da glumi i ribu. A nju sad treba oladiti i samo vratiti yes, malo da, jedan. U normalnu, nego vidi ovdje, ja sam u nedostatku, zaista, ribetina. Da. Mi hvalimo, ložiš ih, razumeš da su ova, i oni stvarno pomisli da su tako. Znaš, i onda se zanesu i onda je neko nije dovoljno dobar u odnosu. Da, da, znaš, da mi da smo realni, stvarno, u oceni. Da je bebica u Nikolinu da ne priča. Pričamo od ponuđenog koja je najbolja riba, nego generalno, druge bi im ptice pevale, ne bi nijedna, sve bi bile kršeni. Marko, da što je pitanje, što ove žene misli? Znaš koliko je pogodilo kad je rekla Maja da dođe da me vrati na pravi put? To te koliko je pogodilo? Ne nemoš da veruješ. Da, na pravi put. Samo ovako. Prođe me temperatura.